Jesmo došli na pravo mjesto. Jeste! Bili neki sa školama, djeca uopšte ne vole poklon. Pa mi volimo! Ne znam šta je. Vi niste takvi. Obožavamo poklone. Da sad čekam. Pre školce obavezno, brate, nećemo njih da zaboravimo. Jao, kako su slatki ovi pre školci. Da. Dobro. Evo ovako. Mi smo se vidjeli prošle godine, ako se neko od vas sjeća. Da, ja se sjećam. Nije? Da. Ona je glavna na celu ovakvu. A šta je u pitanju? Već 3 godine za redom mi obilazimo seoske škole u opštini Ljig i pomažemo decu koja žive na selu i idu u seoske škole. Zašto to radimo? To radimo zato što volimo selo, što volimo seoske škole, mislimo da je naše selo i naše škole na selu su malo zanemarene, da se uglavnom sve dešava po gradovima i mi smo rešili upravo da malo posvetimo veću pažnju i ljubav prema seoskim školama i prema deci na selu i prema selu uopšte. Jer mislimo da je selo lepo, da je naše selo najlepše i da ne treba da napuštamo naše selo i da se svi odseljavamo, živimo u gradu ili ne znam gde, već da treba selo da negujemo i da ostajemo na selu i da treba ovde u selu da imaju uslovi za život i za školu i za sve, kao da ste u gradu. Naravno, to je neki ideal kako ne treba težiti, ali evo mi ovako malim, skromnim pokušajima želimo da pošaljemo poruku koliko nam je bitno selo, koliko volimo selo i koliko su nam biti đaci koji idu u seoske škole i uopšte seoske škole da imaju uslove za normalno školovanje sve dece. Naravno, ove akcije koje traju već 3 godine mi ne bismo mogli da sprovedemo da nema pomoći naših dobrih Srba, dobrih ljudi koji žive tamo u dijaspori, a dijaspora to su svi oni Srbi koji žive van Srbije, posebno neki koji žive daleko od Srbije, neki tamo preko okeana, u Americi, Kanadi, Australiji itd. Ovoga puta nas su pomogli Srbi koji žive u Njujorku, u Americi i koji su prikupili sredstva, a mi smo onda od tih sredstava kupili školski pribor za vas na poklon. Skupljeno je ukupno 130.000 dinara i napravili smo 400 paketa i svaki paket ima malo svezaka, olovaka, flomastera, oštarnih boja, blokova, rezalja, gumica i vidjet ćete već na sve tome, u vrednosti negde oko 400 dinara. I tako da će 400 dece iz seoskih svih škola na teritoriji opštine Ljig, koje mi danas obilazimo, dobiti svako dete, bez obzira da je školac ili od 1. do 8. razreda, po jedan takav paket. I izuzetno mi je drago da vas sve ovde vidimo, želimo vam svako dobro u životu, da rastete, razvijate se, slušate vaše učiteljice, roditelje i budete dobre dece. A mi to ne sumnjamo da će to tako biti i želimo vam svaki uspeh i u ovoj školskoj godini. I pozivam vas da je prvo od preškolaca, pa onda od nižih razreda, a starijih, dođete ovako jedan po jedan i mi ćemo da vam podelimo ove poklone. Možete ste rekli da volite poklone? Čestitam. Voli? Što je? To je sve to najbolji. Voli. Ti? Jana, pa to je lepo. Zvoli. Idemo sada Prvaci. Laje. Hvala nam izvolite. Hvala. Matija, bravo. Uroš, to je ime staro, ozbiljno, svaka čast. Zvoli. Čakajte, nole, pa povedite, nole. Ivona, bravo je Ivona. I da vežeš preko da se mi zabavljaš. Bila. Poštovani. Ko ti zoveš? Bravo, Vasilije, to je sila. Bila? Nemanja.
Slavko, bravo, da li sam čuo tu još? Ima neko nije došao? Ajmo svi, deco, ajmo na slikanje. Nadamo se